reći svima. Što se tiče utakmice, naravno da niko ne može da baca trenerke uvis i da se raduje kad se izgubi utakmica, to je jasno. Međutim, mislim da su momci dali stvarno maksimum. Ja nisam rekao ni protiv Olimpije da nisu dali maksimum, ali to nije bilo dovoljno. U smislu maksimum podrazumeva i ispunjenje određenih stvari iz igre i maksimum podrazumeva i maksimalna koncentracija i tako dalje. Večeras je to bilo, što se toga tiče, to nije naravno uteha za naše navijače koji su bili opet tu i mislim da bismo mogli da dobijemo iz njihovu pomoć. To je onako baš bilo, kao kažem, u pravo vreme prava podrška i mislim da su nas i oni držali tokom čitavog utakmice sa svim problemima koje mi ovde sada nosimo. Šta je, neki je baksus, ko je, šta je, nemam pojma. Uglavnom svaka utakmica imali smo i u Podgorici smo izgubili ovog Lazića i on se tu sad počinje se vraća. A to nisu jednostavne povrede, to su vrlo ozbiljne povrede. Onda smo imali Mileta na zadnjoj utakmici i to nije jednostavna povreda i to je najmanje, kažu tako, najmanje 21 dan. I sad smo izgubili Radetića do kraja sezona, izgleda. Prema prvim vestima, to je malo, mislim, i šokiralo ekipu i tako dalje. Šokiralo je sve, i mene moram da kažem da je šokiralo. Imali smo problem što je Adam teo da pobedi odmah čim počne utakmica. On je tako motivisan da misli da sad čim počne utakmica treba pobedimo, jako utakmica traje 40 minuta. Nije pogodio te njegove koševe, ali on je strelac i pokušali smo malo da kako se zove, možda smo ga i malo više držali u igri, ali on je igrač koji treba loptu i koji mora, to su igrači koji moraju ponekada malo i da se istrpe i neki promašaj i tako dalje. On večeras nije imao svoj dan, nažalost, i nije imao svoj dan Radetić i imali smo dosta tih problema u toku utakmice. Međutim, ostali momci su stvarno dali onako u ovom trenutku jedan maksimum i kažem, ako je to uteha, to je to.